Naša današnja muzička gošća od najranijeg detinjstva je u muzici. Kao mala pevala je u horu i učestvovala na raznim takmičenjima. Pesmu Dođi, sa kojom je 2010. nastupala na radijskom festivalu, napisala je Leontina Vukomanović. Pohađala je i pop školu Aleksandre Radović, završila srednju muzičku školu Stanislav Binički u Leskovcu, a poseduje diplomu muzičkog saradnika. Završila je Fakultet za kulturu i medije, učestvovala u sezoni 2011-2012. Zvezda Granda, prošla u finalu i osvojila 8. mesto. Prva pesma koju je snimila je Tango, koja je proglašena i za folk hit godine na dodeli nagrada u Hrvatskoj, a najnoviji single Selfie, objavljen u aprilu ove godine, predstavljaju malo drugačijem svetlu. A iznad svega, uz pesmu, voli i igru. Milica Pavlović sa nama. Dobro jutro. Dobro jutro tebi i tvojim gledalcima. Je li tačno sve? Jesam nešto pogrešila? Sve je tačno. Ja sam sad onako zastala i kažem, uf, šta sam sve ja prošla, koja retrospektiva. E da, malo da i tebi podsjetimo, ne samo gledalce. E da, a na ovo dodajemo Milice 2014. koja je bila prilično uspešna za tebe, kako sam videla. Kako je? Singlovi koje si objavila, koje si predstavila u formi spotova, pa na to dolazi album, zapravo to je onda i u formi albuma, Govor tela, je li tako, sa kojim si imala prilično uspeha, pa si prošle godine onda osvojila i nagradu za najbolji scenski nastup u Hrvatskoj na Oskaru popularnosti, završila fakultet, pa ja ne znam, ja sam potpuno bila stvarno onako fascinirana kad sam videla sve to šta si sve postigla prošle godine. A to onda znači da nekako se ti prilično razlikuješ i to nešto nije tipično za nekoga ko gradi karijeru na estradnoj sceni. Ti si poželala nešto mnogo više, gledaš malo dalje u budućnost, čini mi se. Najpre sam poželala da, onako, sa tačke gledišta kada sam ušla u takmičenje, da obavezno završim fakultet. Zato što je to želja mog deke i moje bake, to sam više puta i govorila o tome, a meni su oni najbitniji. Njihova želja je nešto što moram da ostvarim i to je tako. Zatim sam shvatila da mene deca jako voli, ta mlađa populacija, i onda samim tim želim da budem dobar primer toj deci. Jer svakako kada si u javnom poslu imaš sigurno jednu vrstu odgovornosti. Odgovornosti, naravno. Svesna sam toga, bavim se ovim poslom, nadam se dobro, snalazim se za sada dobro. Taj svoj muzički pravac nekako držim, ne dozvoljavam da mi trenutni trendovi, da kažem, u našoj muzici, da onako mi istalasaju moj pravac, nego nekako ovo je Milica Pavlović i ti kada čuješ tu pesmu ili kada odaš taj scenski nastup, da, to je ona, bude odgovor. E, da, to je ona, bude odgovor i da, to je ona naročito vezano za te scenske performanse koji su karakteristični za tebe i ti spektakularni nastupi. Igra je nešto što definitivno voliš. Na tu igru bilo i raznih negativnih komentara, ali ti se nisi dala. Rekla si da si to ti, da, pevačica koja voli da igra, je li tako? Tako je. Ja koliko volim pevanje, toliko volim i igru. I ne vidim zašto... Što nekako u svetu ide sve to zajedno. To znači da apsolutno negde pratiš i te svetske trendove na kojima se insistira. Pa naravno, a i znate kako, pratim ono što sam ja. Meni je u krvi da dobro igram. Meni je u krvi da ja sada, ako čujem dobru muziku, ja ću zaigrati. Da ustaneš i digneš. To je nekako južnjačka krv koja u meni dominira. I onda sam samo spojila ono što sam ja. Nekako danas... kada vidim te mlađe takmičare i onako nove kandidate i uopšteno na našoj javnoj sceni, često prokomentarišem da vam ne bi Milica Pavlović, ne bi naša scena zaigrala nikada. Što znači da sam onako neka vrata gvozdena koja su bila napravljena kod nas u Srbiji uspešno otvorila. E pa da, to je lepo, vidiš, tako. Ali ti si pominjala, recimo sad kad sam pomenula neke svetske zvezde, pominjala si čak i Madonu, pa si rekla ako u 50-im budem tako dobro izgledala, igraću istim žarom kao i danas. Kako ne, isto. Kao i Madonna, jel da? Isto, isto. Eto, i Madonna igra i peva, ima odlične scenske performanse i nastupe i niko je ne zamjera na tome. Dobro, nekako oni su onako svetska produkcija, američka, to tamo, sve kako se diktira, to stvarno je onako za naučnu fantastiku. Ja ću se truditi da istrajem u ovom jer sam ovo ja. Nadam se da će ova moja publika opstati i da ću onako sa svakim sljedećim singlom i albumom dobijati i neku novu. I onako, meni je bitan kvalitet, ne kvantitet. Tako da želeću da imam samo neke
jednog dana uspešne koncerte, da ne radim možda ovoliko 4-5 dana nedeljno koliko radim sada, da to bude onako manje, da kažem ne bolje, ali onako iskusnije i da ima neku svoju priču. Apsolutno. A ko smišljava koreografije? Koreograf Zile. Imam ogroman kreativni tim. Ti ljudi su onako, pre svega, vremenom postali moji prijatelji. Osim toga što su onako saradnici moji, znači Zile za koreografiju, ne znam, Mena i Mina za šminku, Aleksa frizura, Ana Šajn, Irena Jović styling, razni domaći dizajneri. To je lepo, ali je li tačno od kad si objavila album Govor tela da ti se broj nastupa i udvostručio? Znaš kako? Da budem iskrena, ja sam krenula da radim čim sam ušla u takmičenje i to se nikada nije ranije desilo. A zašto baš narodna muzika? Što te opredelilo za taj, a ne za neki drugi muzički pravac? Znaš kako, nekom pevaču koji možda na početku nije u toj finansijskoj mogućnosti i pritom ne poznaje ovaj svet, ja nisam znala u tom momentu šta treba nekom neafirmisanom pevaču, da ti treba i PR, da ti trebaju dobri kompozitori, da ti treba dobra produkcija. Nekako ta ulazna vrata da otvoriš, najlakše otvoriti kroz neko takmičenje. Kod nas sigurno mogu da tvrdim da su to zvezde granda, ne zato što sam ja bila u tome, nego zato što evo ja sam primer toga šta sam napravila iz tog takmičenja. Tu mi je pružena prilika, zahvaljujući poverenju svoje produkcije, zahvaljujući mom velikom radu. Ja sam za 3 godine napravila stvarno veliki uspeh, što sada tek krećem na okolo da vidim kad se okrenem i kada si mi ti čitala šta sam radila. Da, to jesam ja, kao da, to nije moja šauma, kao to sam ja. Nije, ali ono što nas interesuje, je li neko uticao na tvoj profesionalni muzički razvoj? Ja nisam narodnjak, ali volim našu narodnu muziku. Ne, generalno, na tvoj profesionalni razvoj, je li neko uticao? Jesi imala neki uzor, je li te neko savjetovao do sada i savjetuje i dalje, mislim? Pa postoji ta neka figura koja ti je, ono kad kažeš sve iz ja. Pa ima sigurno. Pa eto Madonna je meni ono, the best broj jedan. Ona ti je uzor. Pa da, uzor neki, ali sad kako da ga okarakterišem, neko kome se divim šta je uradio i neko ko meni fantastično je prvi spojio taj scensko-vokalni performans. A ovako što se tiče mog pravca, često se šalimo u našoj produkciji, mislim, u svakom šaru pola istine. Milice, mi imamo problem sa tobom, ti ne želiš da pevaš komercijalu. Znači, šta ćemo, dete, s tobom? Ja kažem, samo mene pustite. Ovo je možda teži put, ali za mene je bolji. Za tebe bolji, da. U aprilu si objavila Selfie, novi singl, koji je možda malo u drugačijem svetlu. Jel time najavljuješ neke promjene ili želiš publici da približiš i neku drugu stranu sebe? Selfie je prvi singl posle albuma, posle 9 mjeseci. Mislim da je zbog toga malo taj euforija oko tog singla bila. Ne toliko koliko do pesme, pa smo super fantastično, da se ne lažemo, ali bit ću i realno. To je to kada iščekuješ nešto i to je dobro. Da nekako u mom primjeru nije pesma jača od mene, nego se čeka da se čuje koju pesmu će izbaciti Milica. Znači, ne ono, ej, čuo sam pesmu, ko peva, e, pa dobra je pesma. Ne, znači, dobro je celo pakovanje. Ne, nego Milica peva tu i tu pesmu. Firma Milica Pavlović je dobro. Sada, na primjer, Selfie nije najavio ništa novo, jer ja sljedeću pesmu pripremam u elektronskom aranžmanu. Aha, eto novina, kažem ja, lepo najavljuju neke novine. U elektronskom? Da. A kada možemo očekivati? Pa, spot je snimljen pre pola, pre pola mjeseca. Dobro. I ne znam kada ću ga izbaciti, nekako sačekat ću da osjetim pravi trenutak. Kad osjetiš pravi trenutak, onda se čujemo i vidimo. Da. Obavezno. Leto, kako ćeš iskoristiti? Leto, radno. Nema, kod vas je uvek radno, drugač. Nema odmora. Nemaš. Dobro, region ili ideš negde dalje? Svuda. Dobro. Malo si misteriozna ovog jutra, ali nema veze, nećemo da insistiramo, rano je. Nisam, nego ne mogu da se setim nastupa i rano je, ne znam. I rano je. Hvala ti mnogo. Šta ćemo da čujem? Mislim da je režija spremila baladu. Balad, divno, uživat ćemo. Hvala ti puno, Milice. Hvala vama. Nema na čemu, vidimo se ponovo. Vidimo se. Milica Pavlović, sad uživamo u njenom glasu.